verujem. Vaša najomiljenija beauty blogerka. Apsolutno ništa nisam shvatio. Da započnemo transformaciju moje kose. Da vam pokažem kako izgleda auto. Zarađuješ, počneš da živi sam, se nekako odužiš svojim roditeljima za sve što su radili. Koči, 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 koči. Dobro jutro. Dan počinjemo sa muslijem, odnosno doručkom. Nikad nisam pre ovaj probala. Nadam se da je dobar, ubacit ću još nekog voća unutra čisto radi lepšeg ukusa i onda idemo da spremamo ispit za faks koji sam naravno zakazala. Definitivno je danas dan kada ću započeti normalno ovaj vlog, jer pokušavam već 2 nedelje recimo da skupim nekog materijala, međutim, znate kad nešto ne ide, onda je bolje da ga ostavite. Life hack, ako vam kragna na košulji ne stoji ovako, nakon peglanja košulja nije dobro opeglana. Iako ja imam jako lošu peglu, prvo sam shvatila. Pegla sam košulju bukvalno 25 minuta, koja je uopšte teška za peglanje, ali ništa lepše od dobro ispeglane bele košulje. Bukvalno zvučim kao baba, ali ako sam išta pokupila od mame, jeste da bela košulja mora biti ispeglana kako treba. Dobro jutro ljudi, danas ja krećem u Rovinj na more. Preuzbuđena, to će biti 5 dana mora. Oko cele ove situacije s koronom, prvi put kad sam otišla u Hrvatsku, nisu nam tražili ni test, bukvalno ništa, najlaganije smo prošli. Međutim, sada kada smo organizovali, morali smo da se testiramo. Test je koštao 6.000 dinara, u Torlaku smo to odradili. Bila je gužva, ali brzo ide, tako da ako planirate da znate. Jedna stvar koju, dok ispijam svoju kaficu u kuhinji, koje sam htjela da vam kažem, u stvari ima više stvari koje sam htjela da vam kažem pred put, a to je da mi je mama ceo život govorila ne kreći na put ako ti soba nije potpuno spremna ili ako si ostavila neki haos. Nikad nisam mogla krenemo na putu dok ja to sve svoje ne spremim. Ja sam inače kreativna osoba i ne kažu ljudi za džabe kreativni haos. Uglavnom mi je soba bila u nekom haosu u kom sam mogla ja jedino da se snađem i to je bilo to. Uglavnom taj haos je morao da nestane, tek ta kreativnost je morala da nestane onoga trenutka kada smo mi pošli negde na put. Tako da sam ja poslušala savjet moje majke, to mi je ostalo nekako, što se kaže, urezano da se na put ne kreće dok se ne proveri bojler, pegla, mašina za veš. I dok se ne operu sudovi i ne počisti sve da kada dođeš da ti bude onaj lep osjećaj jao home sweet home, a ne onda da dođeš u Brlog i kao jao pored svega umornog puta i pranja veša od puta još moram da spremim stan. Elem, još jedna stvar koju sam htjela da vam kažem po pitanju ove kafice što upravo pijem. Ja nikada nisam bila kofeinski zavisnik i čak što više kafa do pre nekog vremena mi uopšte nije prijala. U smislu da mi je nekako, bukvalno kao da mi se mantal u glavi spusti, mi pritisak potpuno i tako dalje. Ali sada sam, razumem kada kažu ljudi jutarnja kafa, taj osjećaj, ja razumem trenutno taj osjećaj kada sam spremila sve, opegala stvari za put i evo sedim i pijem svoje čokoladno mleko pre nego kafu. Pošto je ovo neka kafa kao sa Milka čokoladom, ovo je bukvalno čokoladno mleko. Ovo je čak slabije i od one kafe koju sam pila kod bake i deke ujutru koja mi stave u sveže mleko, pa pospu onako kao belu kafu od gore da popijem sa njima. Ta rasa je super, bela je sada u trendu. Ververica. Prelepo je. Inače, ceo put nas je pratila kiša i to ne kao kišica, nego bukvalno se nebo spustilo. Bila sam iz fazona, je moguće da ja kad krenem na more donesem nevreme sa sobom i sad smo došli ovde u Rovinj i vidim da se i ovde nebo spustilo isto. Nadam se da će ovo da prođe do sutra jer će da biti slom nervnih živaca, što bi Vlada rekao. Ček, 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 sekunda pažnje. Ovaj ceo vlog sa mora ima ukupno 2,5 snimka i ne znam zašto ga ubacujem, ali eto čisto samo da vidite da sam bila na moru. Eto, to je to. Ne
negde smo došli do kraja ovog dana i danas nas vreme nije gledalo baš s neke mile strane. Bilo je prehladno, odnosno duo je vetar i temperatura je bila negde oko 22, 3, 4 stepena. Voda zaista nije bila hladna, ali kada se izađe napolje upala svih organa u najavi, tako da se danas izbrak nije ukupali. Idemo na večeru sada i evo da vam prenesem malo atmosfere odavde, kako je prelepo. Bukvalno samo da sedite i da uživate. Budete zahvalni za sve što imate. Ovo je bukvalno nevjerovatno. Ovo iza mene je zebra. Osjećam da će da mi zgrabi kameru. Tako je blizu. Pošto čak nemam ni klip gde sam mazila zebre i gde sam se igrala sa Nojem, imam samo klip gde sam bukvalno ispala iz golf karda, to je ovaj ovde. Ups, sad sam se jako zanela. Vjerojatno sam jedina osoba koja će ispasti iz golf karda, no ono što sam htjela da vam kažem, dok sam još uvek fiktivno na moru, jeste da su Brijuni prelepi. Mi smo uzeli, odnosno rentirali taj golf kard, obišli smo cijelo ostrvo i zaista ako budete bili u Rovinju, obavezno da obiđete Brijune, pošto su neverovatno lepi. Ovo je zaista prvi moj odlazak negde gde sam potpuno uživala u prirodi, u onom što me okružuje, u društvu. Nisam bukvalno uzimala telefon u ruke da snimam, niti vlog kameru, tako da eto, to bi bilo to što imam snimka sa mora. A sada ćemo se slikom vratiti u realnost, odnosno u Beograd, jer tamo zove posao. Evo ga. Gledamo epizodu Naruta uz kokice. Obožavam ovaj anime, bukvalno. Sad sam prošla bukvalno cijelim kvartom da vidim ceo moj kvart, da nađem frizerski salon koji radi nedeljom, međutim nisam imala sreće, što znači da ću svoje neumeća oko modelovanja moje frizure danas iskoristiti. Ja sam poznata po tome da apsolutno ništa vezano sa kosom, sem da je operem i osušim bez da koristim četku, znači ne feniranje, nego samo da je osušim. Ne mogu da verujem. Napolje počela ozbiljna kiša da pada. Eto, to je još jedan razlog zašto ja nisam trebala se isfeniram. Znači ja da sam se sad isfenirala kod frizera, pala bi kiša i od moje frizure ne bi bilo ništa, tako da mi sad uopšte nije žao što sam nisam isfenirala. Ja bi verovatno bila užasno nervozna da znam da svejedno nemam frizuru. Ako ništa drugo, ovo što mi nijedan frizer u okolini ne radi, nije loše iz razloga što imam priliku da probam neke stvari koje inače ne bih probala. A danas sam kao tretman za kosu stavila od Lidor, ako sam dobro pročitala. To sam dobila u onom PR paketu korejske kozmetike. Izgleda ovako kesica. Nikako sam beauty blogerka. Evo ga kako izgleda, ovo je kesica. Miris je jako lep, a javljam vam utiske kada saperem sa glave. Dosta je masno, mogu vam reći, ja se bojim da se ovo neće moći isprati. Inače, generalno, nikada nisam stavljala onako ulja na... Kad kažu kokosovo ulje stavite na kosu, maslinovo ulje, nikada to nisam radila zato što sam se bojala da se ta ulja nikada neće isprati. Tako da, evo sad prvi put stavljam nešto ovako masnije na kosu i nadam se da mi neće ostati masno teme. A kosa mi je premekana, nadam se da ovo radi, ako radi kupujem najveće pakovanje. Pošto znate da mi je kosa, odnosno da sam u fazi obnavljanja kose i probanja novih. I naravno da nisam snimila utiske, ova maska je fenomenalna, kao i šampon i njihovo ulje za kosu, čista preporuka, bye! Proizvoda, definitivno. Kad mi kažu ljudi, ti ne jedeš ništa, zato tako izgledaš. 10 sarajevskih ćevapa sa kajmakom u lepinji i šopska salata. Vaša najomiljenija beauty blogerka on point. Dobro jutro, ljudi! Ja sada se spremam da idem na trening. Trebala sam iskreno da ustane malo ranije, odnosno navela sam sat, ja bila za 7, međutim danas nije bio dan kad sam mogla da ustanem iz kreveta. Iako sam prethodni dan ustajala u 6:30, ali naravno to nije bitno jer kad god imate neke obaveze ne možete da ustanete. Imam ove nedelje da rešim 2 ispita i možda ponovo budemo otišli za Hrvatsku.
prva stvar kad se vratimo sa treninga ide generalno spremanje stana, jer je sister kritično, što bi Marko rekao. Trening gotov, ja ne postojim bukvalno, idem sad kuće da se istuširam i da doći sebi, jer je Hana iscedila posljednju trunku snage, energije, želje i volje iz mene. I evo, našminkala sam se i mislila sam da ću da već krenem, međutim, ovo se čuje mašina u pozadini, međutim, mama mi se još ne javlja, nije završila sastanak i ja sad tako sedim i ne znam što da radim. U svakom slučaju, mislim, znam što da radim, sad ću da završim neke radove za ispit, pa ćete vidjeti kako to sve izgleda. I otprilike to nekako ovako izgleda, ovako treba da izgleda završni rad ispita, ovo je moj rad, ovo je kao format u koji ga ubacujemo i ovdje treba da ubacim sav namještaj i sav materijal koji sam koristila da dobijem. Sad ne znam da li to vidite uopšte detalje, ali tako nekako izgleda moj hodnik, moje rješenje hodnika, pišem sve i evo na primjer ovako izgleda izgled i tu se sve što sam koristila, kao i moje ime i prezime. Ovaj predmet je mnogo zanimljiv i ne znam što sam ga ostavila, kao bukvalno me mrzelo da pošaljem, zato ga sad radim. Ovako, ne bi ja bila ja da negde ne kasnim, ali ja ne znam koji je to moj problem da ništa ne mogu da odradim na vreme i sad se užasno nerviram zbog toga. U svakom slučaju, idemo na premijeru filma. Svi su spremni za mene. Šta god. Ovo je prvi event. Ono što sam htjela vam kažem jeste da je ovo prvi event od kako je cijela korona situacija krenula. Tako da se radujem. Međutim, to me nije sprečilo da ja i na prvi event kasnim. Tako, Anja. Anja, ti si lepa, predstavi nam se. A lepo. Jako dobro, jako ti lepo. Slaša ti se uz outfit. Problem. Znači napraviti gif od mog stavljanja. Da. Kako ćemo mi ovo da ponesemo, pošto je ceo bioskop po nama poslao poručbine. Čekaj da vas pitam, kako se osjećate ovako inkrevetićima? Jedina loša stvar što je ovo prvi red. Ali bukvalno provjeri i ne znam možda kako ću da gledam film. Šta vi kažete? Pa, nisam pala naočare tako da mi ovo sam zastično. Mada, znaš šta će biti korne reklame za tenis? Levo. Da, istina. Reci mi utiske o filmu. Apsolutno ništa nisam shvatio. Završio se film. Završila se moja prva premijera, moj prvi odlazak u bioskop i moj prvi event nakon korone, odnosno u toku korone, ni nakon, pošto dalje traje. Film koji je bio puštan je bio Tenet. Jako konfuzan, jako težak film. Imam mnogo koncentracije. Iskreno ostavio je baš utisak na mene, u smislu da ga moram pogledati barem još jednom. Ovdje se odjavljujem, idem da spavam. Sutra je novi dan, imam ispit i tako. To je to. Ćao! Ljudi, ovaj dan započinjemo jako... za mene emotivno i neočekivano. Probudila sam se najnormalnije,
Već neko duže vrijeme tražim kola, međutim nisam još uvijek našla ništa specijalno do pre nekog dana kada sam našla, to jest videla jedan Mercedes koji mi se mnogo dopao. Moja mama je rekla kao ne, nešto se ne dopada i jutro me bude i kažu hajde da pogledaš još jedan auto. Ja kao ajde šta god, već 200 ti auto bukvalno i ja dolazim tamo oko tih ljudi i bukvalno dobijam ključ u ruke od mog novog auta. Ja sam se toliko razplakala, ne mogu da vam opišem, taj osjećaj da ja konačno imam svoj automobil, da ne vozim ni tatin, ni mamin, ni rentakar, niti bilo šta, prelep, i želim da se zahvalim i vama na tome, želim da se zahvalim i mojim roditeljima, nevjerovatan osjećaj, sad ću da vam pokažem kako izgleda auto. Prosto sam toliko dobro u ovom snimanju da, evo, ne znam, možda bi trebalo počnem nešto kanal vezan za kola. Uglavnom, ovo je A klasa A180, 1.6 motor, AMG paket, crvena boja i mnogo mi se dopada. Bukvalno, auto savršen, jedina stvar što mislim da malko više to... A što se tiče unutrašnjosti, odnosno enterijera kola, svuda je stavljen crveni stitching, to je bilo fabrički, kao na volanu, tako i na menjaču i na svim sedištima je urađeno isto. Ovdje je kontrolna tabla, menjač je manuelan, to je možda jedina mana kod ovog automobila, mada meni ne smeta. Sedišta su kožna, pola alkantara, pola obična koža, kao i nazad. Za sada jedina stvar koju sam promenila jesu crveni pojasevi, to ćete vidjeti u nastavku, a unutra imamo celu ovu tablu urađenu od karbona kao i u sat. Evo mi se kad su se nekako malo utisci slegli oko kola i oko svega, moram da vam ispričam priču, evo da namestim samo... Evo, ko hipica je poslužila, da vam ispričam pozadinu zašto su meni ova kola toliko big deal, u smislu bilo koja kola su mi jako big deal. Ja sam počela, kada sam počela da vozim, vozila sam prvo Chryslera PT Cruisera koji je bio 2000. godišnja, znači godinu dana je bio mlađi od mene. I taj auto sam delila sa tatom i to je bio auto koji se kvario nenormalno, ljudi, vi stvarno niste, vi ne možete da zamislite koliko se taj auto kvario, do te mere da je on prokuvavao na autoputu, da je puštao plin u kabinu, da je stajao na svakom ćošku, ma to je bio apsolutni show program i svi su znali kada ja krenem za Beograd, to je tada Vlada i ja smo išli stalno zajedno za Beograd kolima. Zna se da se kasni bar sat i po vremena jer meni stane auto negde usput. I nekako posle tog auta, taj auto smo konačno zamenili i dobila sam konačno novi auto koji je bio 2004. godište. To je bila Honda i ne mogu tačno se setim koja, kako se zvalo, ali je Jeep bio u principu. Ja obožavam SUV vozila i stvarno je bilo super, međutim to je bio isto stari auto. I ja sam, stvarno je mene služio odlično, ali sam i taj auto delila sa tatom. Ja sam sa njim išla do Milana, ja sam vozila do Milana i nazad i on je stao bio u Sloveniji. I izgubili smo klimu u njemu i tako, ali svakako ono što želim da vam kažem jeste da sam ja... Zašto je to sve išlo tako postepeno i zašto ja nisam odmah dobila svoj auto? Ja sam jednom prilikom, kada sam bila mlađa, recimo 8. razred, sam od mame, svi su imali u tom trenutku neki super, super telefon touch. Ja sam imala neki tada HTC, sećam se. I to je bio dosta stari telefon od kojih su, odnosno od onih koji su moje društvo u tom trenutku imalo. Ja sam na jednom kampu, pošto sam ja išla na letnje kampove, ja ne znam uopšte da li to danas postoji, ja sam videla da jedna devojka ima u tom trenutku iPhone 3GS. Ja sam to jako želela i došla sam mami i rekla, mama ja hoću iPhone. Naglasila sam to hoću, zato što je to bio ključ celog mog problema od tog trenutka pa nadalje. U trenutku kada sam ja nešto zahtevala od nje, ja sam shvatila da je to bila moja potpuna greška. Ja iPhone, odnosno novi telefon, nisam dobila naredne 3 godine.
I sve nadalje nisam dobijala iz tog razloga. Znači, problem je bio što sam rekla ja hoću, a ne da ja želim. I onda mi je, i kola su mi, ja evo vozim već 4 godine, kola, ovako, želim ih, jako ih želim i nikad nisam smjela da kažem, e ja hoću, iako su mi se kvarila kola, iako su prokuvavale, iako nisu bile ispravna, ja ni u jednom trenutku nisam dobila novi auto. Tako da meni ovo mnogo znači, ovo mnogo cenim i što sam, i što ste vi tu, što ste pomogli svemu tome i što su moji roditelji tu i konačno presekli i rekli ok, sad stvarno zaslužuješ novi auto. Znam težinu i vrednost nekih stvari poput novog telefona, novih kola i tako dalje, dok je... Ja sam stvarno prva vozila u svom društvu, ja sam prva bila koja je išla u srednju autom, do duše tim što prokuvava, ali sam im bila prva, uvek smo se trpali svi u moj auto da ih odbacim sve koji su mi bili usput kućama i nadam se da ćete izvući pouku iz ove cele priče da stvarno neke stvari trebate čekati i da zaista morate da želite jako neke stvari da biste dobili i da radite na tome i da nikad ne zahtevate ništa ni od koga. Išla sam danas da kupim ring lightove i kupila sam dva, sad ćemo da ga namestimo. Ovde su stalci. Ćatuću! Ma ćao duće. Gde je loptica? Loptica! Oho, ništa loptica, sad si centar pažnje, a? Ja sam se potpuno odvikla od gužvi u Beogradu, od saobraćaja u Beogradu. Ovo je nešto na što sam potpuno zaboravila i na što mi je taksi bio skroz okej. Fun day, idemo na event od Mone. Evo čisto da sneak peekujete šta sam odabrala. Ovdje je u pitanju jedan top i torba. Fenomenalna. Ima, šta si ti odabrala? Ništa. Ok, ponovo. Jedan okret. Wow! Već pričam. Da. Uzela sam ovaj sako sa kapljučom. Mada ću mi malo veći, pošto mi je ovaj nekako uzela, ali oni više oversize. I ovu strava torbu koja se sija. Koja se sija, dobro da pokažem. Da, i može onako oko struka. Ti si sve već opcije previdela, da. Istu torbu, da. I gotov je ručak sa Monom. Kažem jeste da sada idemo u servis auto, pošto sam kupila auto polovan. Želim da ga pregledam potpuno, tako da idemo u servis. I ne znam uopšte da koliko će to da traje, ne znam ništa. Jeli smo sushi, mada uvek ostanem gladna od tih zalogajčića. I konačno, u stanu sam posle čitavog dana. Nisam, sem što sam došla da pošaljem ispit, bila 3,5 minute u stanu. Sad ćemo da napravimo kafu. Kupila sam svu hemikaliju koja mi je bila neophodna da bi uribala stan. Pošto sam počela da ga ribam i shvatila da ponestalo mi je svih mogućih sredstava za čišćenje. Sve sam kupila. Idemo da uribam stan, da ga spremim i da legnem, da pogledam neku seriju, jer preumorna sam danas cijel dan na nogama. Auto je bio u servisu podosta i zato nisam ni stigla na trening da odem, ali zato ćemo to ujutru, iako je subota, u 10 trening. I onda ćemo vidjeti što ćemo dalje, ali definitivno grocery shopping sutra će biti obavljen 100%. Ovako, dobro jutro. Lice danas ne sarađuje ni 5% sa mnom. Ja u posljednje vreme imam problem sa licem, nikad u životu nisam imala i to je od kako sam se vratila sa mora. Dermatolog mi je rekao da je od sunca, slane vode, to sve izirritirano. Međutim, ovde, ovo dole, ovo mi je sve upaljeno, bukvalno svrbi me, vilica me svrbi i to su mi rekli da je od nošenja maski. Međutim, ne možemo tu ništa da utičemo, ja u ponedeljak ponovo idem na tretman kod dermatologa da mi smiri čelo, bar to me užasno frustrira jer ja kao ne znam odakle je došlo. A ja sam pritom osoba koja će to da cedi i koja ne može da spusti da to samo svoje sredi što treba da sredi, opa, nego ja to cedim. I sad to, eto, ja sam sinoć to cedila i to su ostale fleke i sad neka su ostale fleke kad sam budala. Idemo na trening. Subota je radna za one koji ne stignu da odrade sve što treba.
popijemo kafu i krećemo. Nećemo se ovako snimati. Hana mi nije dala ni kafu da završim do kraja, bukvalno me požurila, ali ono što ja obožavam kod nje, to je taj njen stav da te, znači, ti to moraš da odradiš, što je ona tebi rekla i tu nema kraj priče, to je kraj priče. Ja tu puno što se pitam, tako da evo, ni kafu nisam popila, 15 za 10 je, idemo subotom na trening. Idemo kola i nekako razmišljam, ljudi, ja i dalje nisam svesna da su ovo moja kola. Ja imam osjećaj da sam orijentirala i kao nemoguće da ovo moje. Život mi se polako, kockice mi se polako slažu kako treba. Ali to je ono što sam htjela da vam kažem, ne može prije nego što može. To je meni moja mama govorila ceo život. Ne trči pred rudu, sve će doći svojim tokom, svojim vremenom. Ne može prije nego što može. Ća, Vlado, molim te, kakvi su to koraci izmešani. Wow! Ajde, nemoj tu sad pred kamerom kao... Reci ćao. Ćao. Završili smo trening. Gospođo, kako ti je bilo na treningu? Toliko da moram ovako da se nakrivim, da ne sedim cijelom težinom na dupetu koliko me boli. Znači, Hana odradila se super posao, a Vlado? Ne, moj me. I stigo nam je zdrav doručak nakon treninga. Ja jedem palentu sa kiselim mlekom i ajvarom. Doveli su me u kupovinu za kuću, ali prvo obilazimo televizore i šerpe. Šta kupuješ sad, Miloše? Filter za česmu. Da mi čisti kad se kupa. Da nemam kamenca i mi se lijepi. Slažem se, da, i slažem se. Super, nikad nećemo ovo završiti. Ovo traje i dalje. Miloše, šta si kupio sve? Ja sam broj 168 na delikatesama bio. Uzeo sam malo mortadele sa maslinama, ne malinama. Uzeo sam kosmajske buđole. Ti si uzela polija. I uzao sam nekog njemačkog sira. E, lepo, lepo, lepo. I koliko će ovo još da traje? A, pa ti treba vlogove da snimaš svaki dan. Žuma, ja snimam TikTok. Znači, došli smo, postavimo Ikeu. Ćao, ćao! Uložem truda i rada u moj... Ovako, stigli smo ovoje u Ikeu, zašto? Meni treba biljka jedna za stan, mislim, nadam se da ću samo izaći sa biljkom i bez ikakve druge sitnice iz Ikee. Sedim ja tako nešto i gledam, šta bi bilo da sam ja zapravo došla po, recimo, sve za kuću, ja ne znam da li bi ja iznela i njihove police napolje, jer u tom trenutku bi mi sigurno zatrebale, pošto je. Dobro. Zbog ovoga sam došla. Dobro. Jel? Da. Ova biljka. Dobro. To, ne mogu da živim bez toga. Ovo mi je rečeno da kupim. Dobro, to je okej. Okay. Ovo malo mi je pazovno. Češ gledajte, kao sad ću da napravim proveru, od tada kupila sam dva jastika. Kurac se proverio i dalje su zidovi napravili. I dobar dan, ljudi. Ne znam zašto nisam snimala od jutros, imala sam i šta da vam pokažem. Jutro sam izvadila jednu mašinu, uključila drugu. Otišla na trening, vratila se, odgovorila na mailove i sad sam vidjela neku foru na TikToku za odmašćivanje ovih radnih ploča, ne radnih ploča, bože, ploča za kuvanje, da se poprska neki sprej i da se ostavi da odstoji, tako da ćemo vidjeti da li radi. Sada sedemo u kola i idemo da se nađemo sa Nađom i Vojom i nakon toga ne znam da li ću stići da pokupim neke reverse za snimanje, ali ako ne stignem snimamo jedan klip za Instagram i to je nekako plan za danas, naravno znajući mene, da li će se nešto ostvariti baš kako sam rekla ne znam, ali ono što sad znam je da sigurno idemo da se vidimo sa Nađom i Vojom i to bi bilo to. Možemo da krenemo. Prolazimo pored botaničke bašte i ovdje se desila promjena što se tiče kola. Ubacila sam crvene pojaseve i znam da će biti dosta pitanja. Radila sam ih u Brew Motorsu, u Zemunu. Gledam sad okolo, pošto je naravno gužva u Takovskoj, i shvatam da je lišće počelo da opada i da je brown boje.
Ja sam sebe uhvatila za sekundu da se setim, bože, kako moguće da već opada lišće, i onda se shvatim, bože, sad će oktobar. Danas je specijalan dan. U kom smislu? U tom smislu da sam ja u mogućnosti konačno da uradim nešto za moju mamu. Meni je uvijek bio san da kao kada se osamostališ, počneš sam da zarađuješ, počneš da živiš sam, se nekako odužiš svojim roditeljima za sve što su radili. Tako da je danas dan da Biljanu iznenadimo sa korekcijama na licu, u smislu kozmetičkih tretmana, kao neki dan za nju, da ga tako nazovemo. Sam juče nazvala i rekla u dva da se nađeš kod doktorke Kristine u Rea Medici. U svoje karijere učinila je da sam ja danas ovo što jesam i idemo da iznenadimo mamu. Mama se inače boji igle jako, ne bi sad da je snimam pošto će vratno suze krenuti i imaće grimase. Ali tu je. Igle koje apsolutno ne bole i koje nisu igle koje vi zamišljate da su to velike igle. To su najminijaturne igle na svijetu. Ja se slažem s tim, to mogu da potvrdim. Jel boli, majko? Ovako, današnji dan je trebao da bude prezanimljiv, međutim, ništa me neće posljednjih dana, ništa me neće, rekli su mi da je retrogradni Mars i mene, kunevam se ljudi, apsolutno nijedna stavka neće. U svakom slučaju idemo sa frizera, kasnije sat vremena, da započnemo transformaciju moje kose. Si uzbuđen? Ne. Se bojiš, aj izađi mi iz tog prozora malo. Izađi mi iz aure. Da, gdje se bojiš? Da, samo moram da vidim šta nam je mood board. Aha, ajde, molim te, uradi detaljnu analizu. Ti si baš neki profesionalni. A ćemo dugu da staviš na dobranju danas? Ne. Dugu pa ne? Ne. Ne, ovo je... Što tu uzbuđene? Da, ne znam zašto. Daj joj mama, da samo padamo. Ne. Bolje ovo. Nijem komentar. Ljudi, evo ga, prva faza je gotova. Gle, sad sutra kad dođem Srđan i kažem farbam, skidaj ovo i farbaj u plavo. Već, zašto sam što došla na ideju da se farbam, zato što sam rekao da više neće da me farba u plavo, jer bi mi otpala kosa, tako da ovo je bila jedina mogućnost da uradim nešto na sebi. I ljudi, evo ga, finalni, polufinalni look. Zašto kažem polu? Zato što je kosa predugačka. Ja ću nju skratiti definitivno ovako, recimo, od ovde. Ili čak možda i kraće. Vlada mi ne da kratko da je ošišam, kao što stavljala kosu, ali meni je ovo predugo. Međutim, to je trebalo odmah da bude danas odrađeno i da ja okačim sliku večeras i tako dalje. Međutim, moj retrogradni Mars kaže, e pa ipak neće danas biti sve kako si planirala. Promenite kosu i odmah vam ljudi piš. Inače, kosu sam radila u Icon Beauty Lounge-u kao i prošlu, međutim, ja ne mogu da vam opišem koliko se meni dopada ovo smećkasta. I samo mislim da ću se još jednom preliti sutra kod Srđana kada bude šišao, malo još tamnije da ide. Kako vam se dopada? I evo mene našminkane sa novom kosom, bukvalno prečudno sa sebi, uopšte ne mogu da... kao otkrijem da li mi se dopada ili ne, ali kao treba malo da ocedi. Ono što se dešava jeste da sam izgubila card holder i bukvalno imam crnu rupu gde može biti. Da, i sad ne znam kako ću platiti karte, ali u svakom slučaju idemo u pozorište. Ne mogu da snimam tamo ništa jer ne smijem da snimam u pozorištu, ali eto, ako niste skoro bili u pozorište, podsjećam vas da posjedite. Idem da nađem card holder, jer ako ga ne nađem, neću ući u isto, pa se vidimo posle. Kad ste posljednji put bili u pozorištu? Juče. Ne, lepo te pitam. Sjajno, ti si dobar primer mladima. E pa, evo finalni touch-up za kosu. Došla sam da pošišam ovu dužinu. Ili u Srki? Mislim da ne. Sad ne. Dobar dan, dobri ljudi. Ja se trenutno nalazim na... osjećam se kao da sam na onom Tokyo Hill kao kada Andrej priča. Dobar dan, nalazimo se na Porsche Touru koji ide malo lošije. Zašto ide lošije? Zato što vođa puta je podivljao. A evo i svi ostali zajedno sa njim. Ja sam vozila prvih 300 km. I vi
više nisam mogla. Sada ozi Alek, 2 minute snimanja, ako se budemo ponovno menjali, imat ćete kadrove mene kako vozim i proklizavam kroz krivine. I da, moram da kažem da sam ja jedina žensko koja je vozila na on turu, tako da sam počastvovana, zaista nisam puno zostajala za ostatkom ekipe, čak šta više. Možda je bolje ipak da sam ja nastavila. Nestavila nikada se koči. To je sad zaključio posle mojih 300 km govorenja istog, ma ne veze, idemo. Koči, koči, koči. Ja mislim da će me sad samo vozači razumeti, a to je da kada... si suvozač, meni je još veći stres, jer ja sad razmišljam ako zakači kamen, ako zakači blato, ako zakači ivičnjak. Ja bukvalno sad razmišljam, evo, s dve glave. Mrzim da sam suvozač, to je bila poenta moje, ali...